Zato ja pozivam građane sutra, prvo, uzgred, nisam odgovorio za Kruševac. Ni jedan čovjek iz Kruševca neće biti u Novom Sadu. Vidite kakvi su to lažovi. Šta oni ne mogu da razumeju? Oni ne mogu da razumeju da neko ima stvarnu podršku u narodu. I misle da će stalno nešto da im se dodvoravam zbog nečega. Zašto neko valjda treba da ih se plaši. Niko iz centralne Srbije, Kosova i Metohije neće doći u Novi Sad. Možda jedan čovjek, nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. U Novi Sad hoćemo da vidimo ljudi iz Vojvodine i koliko ljudi želi iz Beograda. Niko više. Niko neće dakle doći ni iz Šapca, ni iz Loznice, ni iz Kruševca, ni iz Kraljeva, ni iz Kragujevca, ni iz Niša, ni iz Vranja. Sve to što lažu svaki put. Dakle, samo hoću da vam kažem, ja vam sad kažem, imat ćete realnih, ukoliko ne bude baš najgora kiša u tom trenutku, a izgleda će biti kako stvari stoje, ali ne manje od realnih 25 i 30 hiljada ljudi, što je 4 do 6 puta više nego što su oni najviše imali u Beogradu, u Novom Sadu. A u Beogradu to je već, dramatično su veći brojevi. Nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. U Novi Sad hoćemo da vidimo ljudi iz Vojvodine i koliko ljudi želi iz Beograda. Niko više. Niko neće dakle doći ni iz Šapca, ni iz Loznice, ni iz Kruševca, ni iz Kraljeva, ni iz Kragujevca, ni iz Niša, ni iz Vranja. Sve to što lažu svaki put. Dakle, samo hoću da vam kažem, nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. Nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. Nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. Nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. Nema organizovanog dovoženja. Tim ljudima smo rekli, vi koji želite dođite u Beograd. U Novi Sad hoćemo da vidimo ljudi iz Vojvodine i koliko ljudi želi iz Beograda. Niko više, niko neće.